O tome ćemo da porazgovaramo na našoj odborničkoj grupi, pa ćemo najverovatnije nakon naredne sednice Skupštine grada dati svoje mišljenje i svoj stav. A kada reč o četvrtom kilometru, svojevremeno je lokalna samouprava tražila taj prostor, nije bilo saglasnosti od strane hidroelektrane. Kakva je sada situacija bila kada je reč o migrantima ovde da se gradi ovaj centar i vaša uloga u svemu tome? Hidroelektrana Pirot je u pogledu četvrtog kilometra i davanja komesarijatu za izbjeglice na korišćenje nekih objekata iz tog naselja u svrhu tranzitnog smeštaja migranata, imala veoma malu ulogu osim one koja se direktno odnosi na primopredaju samih objekata. Glavnu ulogu u svemu tome ima naravno Vlada Republike Srbije, ima nadzorni odbor Elektroprivrede Srbije i direktor Elektroprivrede Srbije. Tako da smo mi u svakom slučaju izvršili ono što je bilo na nama i što je bio naš zadatak.